Sad recimo, ja sam jutro sam upalio televizor ili prepodne i gledam ovo što se dešava u Novom Sadu. Dakle, ljudi neki nešto žele da izraže. Hoće, protiv su nekog plana, a onda izađu neki tipovi obučeni u bele majice i počnu da ih tuku. Ne zna se koji. Znači, postoji nešto što se zove falanga. Znači, pored jedne vlasti koja je inače veoma, kako da kaže, gruba i neljudska, postoji nešto još grublje, a to je ta falanga. To je privatna vojska jedne partije koja nastupa u belim majicama ovog puta. Sutra će biti u crnim majicama. Znači, oni imaju dozvolu license to kill, jel? Praktično. Oni mogu da urade šta god hoću. Gledao sam kako tuku jednu ženu stariju. Neki tipovi nabildovani tuku jednu stariju ženu. Šta to znači? Toga nije ranije bilo. Sada je to otišlo dalje. To je, mislim, gore.